veče. Gledate emisiju Da, možda ne. Večeras u studiju govore potpredsednik Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović, zamenik predsednika Socijalističke partije Srbije Žarko Obradović, profesor Fakulteta političkih nauka Zoran Stojinković. Vaš domaćin je Olivera Kovačević. Dobro večer svima, hvala što ste tu. Ovo je emisija Da, možda ne. A evo, konačno u Srbiji održani vanredni parlamentarni izbori koji su potvrdili dominaciju Srpske napredne stranke, ali i nemoć opozicione scene. Predsednik partije Aleksandar Vučić je obećao reforme, radna mesta, borbu protiv korupcije i dobio je podršku birača da to sprovede. Događaji se ređaju, uhapšen je Darko Šarić, a u Ukrajini Rusija povukla dramatične poteze. Pitanja je mnogo i za večeras, pa da krenemo. Srbija posle vanrednih parlamentarnih izbora. Uhapšen najveći trgovac drogom sa ovih prostora Darko Šarić. Zašto su događaji u Ukrajini važni za celi svet, a naročito za Srbiju? Dakle, prva tema, izbori, odnosno kako će izgledati partijska scena Srbije posle vanrednih izbora, kako će se vlast ponašati između izbornih obećanja i očekivanja građana i tih najavljenih gorkih pilula koje neminovno nose reforme. U čemu je tajna uspeha Srpske napredne stranke i zašto su kažnjene skoro sve opozicione partije? Pregled izbornih rezultata daje nam Jelena Bućina. Tektonski poremećaj, politički zemljotres, partijski reljef koji ne liči na onaj od pre samo godinu dana. Sve su to opisi srpske političke scene dan posle izbora. Jedna partija beleži dominaciju kakva nije viđena u poslednjih četvrt veka. To samo predstavlja dodatnu odgovornost. Na tu odgovornost pozivaju svi koji znaju da svaka vlast kvari, a da apsolutna može da pokvari najviše. A naprednjaci tvrde neće zloupotrebiti popularnost, već će naprotiv iskoristiti za široki konsenzus, reforme i konačno bolji život. I svetski mediji izveštavaju o trijumfu stranke koja je obećala bolne rezove. A to se desilo zato što su građani očito umorni ružičastih obećanja i izneverene su njihove nade u brze uspehe. Sad su poverovali onome koji im kaže bit će bolno, ali iz toga će proizaći nacionalni prepored. Ta nada je ogromna i rezultirala je stravičnom pobedom, kakva dugo nije viđena, ali isto ta nada toliko obavezuje jer se brzo troši. Sa takvom većinom, međutim, nema opravdanja da parlament ne bude efikasniji. Ovi izbori su ucenjivački kapital malih stranaka postali u prošlost. Postoji šansa da parlament bude efikasniji. Da li će to zaista biti tako, ja u ovom trenutku ne mogu da predvidim, ali da postoji osnova da verujem da će biti tako, postoji. Nemojte smetnuti suma da je u prethodnom sazivu parlamenta sedelo 45 partija. Sada će ih sedeti 22. Među njima nema DSS-a, URS-a, LDP-a. Dan posle glasanja različito reaguju na to što je 5% bilo nedostižno. Mlađan Dinkić se ne oglašava nakon što je saopštio da se povlači iz politike, dok Čedomir Jovanović šalje pismo članovima da je vreme da se počne iz početka. U DSS-u se još nadaju. Ja neću da podgrevam ničiju lažnu nadu, ali prosto govorim da po ovome što sam vam izneo, 4.54, postoji mogućnost da Demokratska stranka Srbije pređe cenzus. Počinjao sam iz početka kad su svi mislili da je kraj. Ako ćemo pravo, ja to najbolje znam da radim. Samo mi je žao što moram da sačekam da se Srbiji sve to i desi, da bih to još jednom u životu radio. Za taj posao sada mora da se spremi i LDP. Srbija je danas rekla da sada nije vreme za nas. A kada Srbija bude rekla vreme je, bit će mnogo gore vreme nego danas. Partijama ispod cenzusa politički analitičar Vladimir Goati ne ostavlja mnogo nade da će preživeti do idućih izbora. Izgubit će državno i finansiranje sopstvenih donatora, članstvo će se osipati. Iako važi drugačija logika na lokalu i republici, jučerašnje glasanje naprednjacima je donelo pobedu i u mestima koje su tradicionalno držali URS Jedinstvena Srbija, u Kragujevcu i Jagodini. Nekadašnji DOS posle jučerašnjih izbora više ne postoji. Analitičari kažu preživjeli su samo oni koji su na vreme otišli u pobednički tabor. Rasim Ljajić i Velimir Ilić. Evo našeg studija. Izbori nisu bili juče, ali evo bili su nedavno. Gospodine Stefanoviću, vama čestitke na izbornom uspehu. Hvala. To je treći najbolji rezultat od uvođenja parlamentarizma, je li tako? Ovo je svakako jedan dobar rezultat
koji obavezuju i nas da radimo više, ali koristim i ovu priliku da se zahvalim građanima što su zaista toliko poverenja pružili Aleksandru Vučiću, Srpskoj naprednoj stranci i opšte ideji da Srbiju moramo da reformišu. Mislim da je to ključna poruka ovih izbora, su ljudi svesni da moramo da radimo mnogo više, da to poverenje koje je nama dato da bismo nešto menjali brže i dinamičnije u Srbiji i to tako i doživljamo. Koji su ta bila dominantna osjećanja? Radost ili straha? Pa pre svega osjećaj odgovornosti. Dakle, nešto što znate... A da, nemošte sad baš odgovornost u prvom danu da osjećate u toj meri. Naravno da možete u prvoj sekundi. Dakle, naravno u prvoj sekundi, jer znate, tolika vrsta, takva poverenje koje vam ljudi daju. Oni vam daju upravo sa velikim očekivanjem. Daju vam sa očekivanjem da ćete nešto uraditi konkretno za njih i napraviti rezultat. Jer to je ono što je ključno, rezultat. Sve to lepe želje i priče i mnogi su bili na vlasti do sada i obavljali te funkcije i nisu napravili rezultat. I vaš cilj uvijek, dakle cilj Srpske napredne stranke je da napravimo rezultat kojim će ljudi biti zadovoljni. I sve ono što smo pričali u kampanji, danas to mogu da kažem potpuno oslobođen toga da će neko reći to radi zbog glasa jer izbori su prošli. Dobre. Znači sve ono što smo obećavali, o svemu što smo govorili, namjeravamo da uradimo. Dakle, dobre, namjeravamo da ispunimo i namjeravamo da pokažemo ljudima ali da njihov glas nije bio. Ali niste spremni da govorite nešto u vezi sa, pod znacima navoda, prolaznim vremenima i tako dalje. Smo čuli i konkretnije obećanja, donošenje 20 zakona do tog i tog roka i tako dalje. Ja sam to rekao, ono što, o čemu smo mi razgovarali, ja mislim da to može da bude realno, da se faktički do kraja jula, poznajući dinamiku koju to parlamentu može se dogoditi, do kraja jula može da se usvoji toliki broj zakonskih predloga, ali naravno pod uslovom da ih ministarstvo brzo pripremi i oni koji ih danas rade na njima, dakle ljudi danas u ovom trenutku rade na realizaciji da. Toga, da ih brzo predlože na usvajanje vlade i onda u parlamentu. Gospodine Obradoviću, 13,5 u odnosu na 15, to je to, jel? U odnosu na 14,5, to je 1%, 1,09% manje. Ali čekajte za takav rezultat premijera Dačića kojim se on hvalio svojom vladom, ovo je ipak bila vlada premijera Dačića. Vlada premijera Dačića u kojoj smo mi bili manjinski partner. Pa nemojte sada da govorite o apsurdu kao o izgovoru. Ne, nije tačno. Čekajte, to su činjenice. Ja samo govorim o činjenicama. Dobre. I to je, ja moram reći da sad nakon ovih nekoliko prospravljenih noći da sam apsolutno zadovoljan s postignutim izbornim rezultatom. U prvim trenucima bio sam nezadovoljan, očekivao sam neki procenat više, ali posle ovog političkog, da kažem, ovog izbornog tsunamija koji se desio u nedelju, ne mogu da ne budem zadovoljan. Mi smo osvojili 13,51% glasova, oko 500.000 glasova birača. Imali smo po meni dobru kampanju, jasne poruke, prikazali smo neke rezultate koje smo postigli za ovih 18 meseci zajedničkog rada i generalno zadovoljan sam, pogotovo u kontekstu zbivanja i stanja šta se sve desilo sa ostalim strankama koje su učestvovale. Koliko vas je to uopšte zabrinulo, obradovalo i na koji način to komentarišete iz pozicije SPS? Ne bih, kako bih rekao, nisam ja zadovoljan zato što drugih stranaka nema, nego govorim u kontekstu državne izbora, činjenica da su građani dali najveće poverenje Srpskoj naprednoj stranci, ja im na tome čestitam i u očekivanju i boljeg života i promjena i reformi svega. I kad znate da su tri parlamentarne stranke koje su postale više od jedne decenije nestale sa političke scene, nisu prešli izborni cenzus, onda ne možete da ne budete zadovoljni. Jer znate, bilo je vrlo teško u takvoj jednoj atmosferi da se postigne jedna identifikacija onoga što vi govorite, što želite, što poručite biračima i da dobijete poverenje. Zato ja kažem, mislim da će da sada biti lakši politički život, mislim konkretno na vašu partiju ili ne? Ja mislim da. Da, ja lakši. Mislim da, jer uvek je kada niste prvi, prvo me uvek najteže. Prvo me uvek najteže. To je činjenica. E, gospodine Seljković, onda vaš komentar. Čuli smo od partija koje su bile vladajuće. Da zanovete mi da budem zavoljao advokat, jer lepo bi očito bilo. Da Fakultet političkih nauka nije koalicijni partner. Vi ste ih stvorili, izvinjavam se. Sve te funkcionere, nemojte da nabrajamo, malo pre smo nabrajali, to je sve poniglo kod vas, u vašoj učionici. Oni su zaslužni, dakle, za rezultate, mi ove za mane. Pa sad ja ne znam. Ajde da zanovetam malo. Prvo, mislim da mi se ovo svidelo, to je otprilike radost plus strepnja jednako odgovornost. Znači, ogromna radost, neskrivena radost rezultatom. Nije priznao gospodin Stefanović radost. Nije priznao radost. Šta se tim uraditi, jer je to onda ekskluzivna odgovornost. Dobro. A s druge strane, ja moram da kažem da će biti psihološki teško i opoziciji i poziciji. Ne znam se kome više, kada ako gospodin Stefanović, pretpostavljam, ponovo bude predsjednik parlamenta, recimo, sedne i predsedava parlamentom u kome, recimo, sedi svih 219 ili 226 pozicionih poslanika.
A zašto mislite da će ih biti toliko? Pretpostavljam. Znate, imate jednu logiku. Vi možete apsolutno vlašću koju posjedujete i izbornim rezultatom koje je gotovo pola glasova, plus ovih 21-22% bačenih glasova, vi dolazite u parlament sa 158 mandata za najveću partiju. I onda imate pouzdane partnere, jer recimo stranke manjina svuda pokušavaju da budu, što je normalno u relaciji sa vlasti, da tu ulaze u neki program, ulazite sa tom vrstom većine. To se već nekoliko puta dešavalo. To daje olaku lakoću vladanja na prvi pogled. Jer vi ne vidite ništa se možda jedne i po opozicijone formacije. Dobro. S druge strane, ovo se treće podešava. Ovo su takozvani, ja bih rekao, izbori pre izbora. Znate šta to znači? Potpuno promenjena klima. Dobro. Ne pritisak preko kontrole medija, nego preko stava većine ljudi. Vi osjećate da imate, da ste protiv većine. To se treće podešava. To je bilo 90. programirane. Kada 90. je dobio 194 mandata, 2000. kada je dobio 176. Pošteno rečeno, partije tadašnje vlasti su bile naterane u mišju rupu, legalno, nelegalno. Da. I to je bilo sada kad su sve sondaže pokazali samo da je dilema da li će biti 44 ili će biti 50. Znači, u tom raspoloženju vi dolazite na vlast i sad su očekivanja ogromna koje proizvodite. Dobro. E sad, što vi tu možete da uradite? Da nešto promenite? Prvo, u kom smislu da promenite? Šta? Šta ćete promeniti? Od vas su podignuta stravična očekivanja. Svi to žele. Vi ste porasti na antikoruptivnoj retorici. To je omiljeno mesto kritike svake ranije otuđene vlasti. To ste počeli da radite. Dobro. Onda ste rekli i reforme ću da napravim u tom stilu. Za moj ukus malo više ono svom snagom u reforme. Ja bih rekao svom snagom i pameću u reforme. A dobro, onda bi možda... slogan dobro, duge slogan, ali u redu, Ali poenta je to. I sad šta očekujete? Prvo, to je ona čuvena sada šokantna izjava na ovo što sam rekao, to je da verovatno izbori nešto menja, neko bih već zabranio. Imate li vi izbor? Prvo, SNS je postao ono što je na ove postao kad ste shvatili da se samo u evropskom ruhu može doći na vlast. 2007. 2008. To je bio malo i duži proces. To da, je čak ranije i ovi počeli. Izbori pokazuju da oni koji su bili naravno protiv evropskog ruha nisu prošli cenzus. Ma dok god ste protiv evropskog, nemate šanse. Možete da imate 35% glasova, 40%, nema vam mesta u vlasti. Dobro. To je prva stvar. Znači, tu neku agendu morate da poštujete. I ovama se otvara pitanje. Da li kad dođete na vlast i vodite politike, hoćete li vi voditi politike koje vam inkliniraju međunarodne organizacije i institucije, i u kojoj meri će moćete to da pomirite sa interesom većine biračkog dela koje je siromašno i frustrirano. Znači, reforme, ali će se sad otvoriti vrlo brzo pitanje, šta je smisao reforme? Treba promeniti radni zakon. Šta će se to promeniti u radnom zakonodavstvu? Čija će se pozicija oslabiti ili poboljšati? Ja mislim da je SNS i Vučić da su genijalni medijski stratezi, jer izabrali su vanredne izbore u pravom trenutku. Nisu trebali da čekaju godinu i po dana da dođemo u najgoru fazu, minus fazu krize. Ovo je bio trenutak kad se uzme vlast pa se kontroliše proces. Neka mi niko ne priča da je moguće da u sljedećih godinu dana raste zaposlenost i raste standard. To je nemoguća misija. Dobro, ali građani su, znači, ja i na to... Naravno, ali... Dobro, evo, ja ću završiti da nam dođete dalje. Ali posle godinu dana očekuju... Videćemo praktično. Da vam kažem ovako. Ajde sada otvorim, vam kažem. To će se sad otvoriti kao razgovor. Šta ćemo mi to da menjamo u radnom zakonodavstvu? Dobro, to je prvo na dnevnom redu. Šta znači, recimo, fraza da ćemo promenama zakona lakšim otpuštanjem lakše zapošljavati? Je li to stvar zakona? Je se povećava zaposleno zakonom ili razvojnom strategijom i preduzetničkim umećem. Šta ih je sprečavalo do sada da otpušta i po ovom zakonu pola miliona ljudi? Otvorit će se dileme. Kako racionalizovati broj zaposlenog u javnom sektoru koje su partije zapošljavali? I koji niko još nije pipnuo u Srbiji. Vi ste ih zapošljavali. To mora, a tu ljudi nešto rade. Znači, morate imati racionalni plan smanjivanja zaposlenog u javnom sektoru koje treba da prate subvencije i dalje, i krediti, ali kontrolisani i uspešni. Zato treba da budu mnogo odgovorni i da uđu u dijalog sa građanima i da se obavežu građanima. Zakon kojim se onemogućava zapošljavanje u javnom sektoru, to je jedan od smisla. Pa da vam kažem, mislite da je to pametno? Ako dozvolite samo da... To ima svoje probleme, naravno. To je uvelo gomilu diskrecionih ovlašćenja da to ne važi kod nekog. Jer je to neprijatno. I sad vi negde morate da primetite za nauku, za zdravstvo, za prosvetu. Širina diskrecionih ovlašćenja to će uplatiti.
Ja sam siguran, ali evo, možda se varam. Dakle, ja mislim da grešite u tome, ali što kaže, vreme će pokazati. Mi imamo pred nama jednu godinu u kojoj pre svega nećemo razgovarati uopšte o otpuštanju ljudi. I nije samo zakon o radu ključna reforma koja se donosi. Za zapošljavanje je veoma važno. Set mera koji će ponuditi nekome, zašto bi neko došao u našu zemlju, postoje pitanje, a zašto da dođem u Srbiju da investiram? Zašto baš ovde da napravim i zašto ovde da zaposlim nekog radnika? Dobro, to je pitanje staro deceniju. Ali nije samo pitanje. Postoji odgovor na to pitanje. Postoji odgovor na to pitanje. Dakle, ne samo subvencije. Postoje različite vrste i poreskih olakšica. I sad imate razgovor da se izjednače i domaći i strani investitori. Ajde pre nego što... Imate kompaniju od 5 zaposlenih. Samo da vam kažem moj primjer. Imate kompaniju od 5 zaposlenih i hoćete zaposliti 6. Prošla je kampanja. Ja vam pričam nečemu što je realno. Mene zanima oko... Ako hoćete da vam kažem šta nameravamo da uradimo, ako to vas ne zanima, onda ja ne vidim zašto sam ja došao večeras u emisiju. Mene zanima nas koraci pre toga. Pa to su ključni koraci. Ovo su ključni koraci. U redu, to smo čuli kampanje, dobro. Dakle, zapošljavate 6. Vi nećete plaćati poreze i doprinose na platu. Kada ćete doneti taj zakon? To je paket mera na kome sad radi Ministarstvo finansija. Kada će biti to? Ja očekujem da će to biti, ajde, ne mogu da kažem datum tačno, zato što ne znam tačno. Nekoliko meseci. U narednih nekoliko meseci najhitnije. Dobro. Pre toga trebalo bi sastaviti tu novu vladu. Mi naravno nemamo još uvek informacije ni ko će biti u toj vladi. Pregovori nisu počeli dok prvo organi stranački ne donesu različite odluke, ali odlazak Ivice Dačića u toj izbornoj noći u izborni štab kod Aleksandra Vučića, mnogi to nisu razumeli kao ljubaznost ili kulturan gest koalicijonog partnera, nego poziv na preporuku i saradnju buduću. Ne, otišao je predsjednik Dačić, otišao da čestita Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću pobjedu na izborima, jer je takav rezultat zasluživa i odnos koji postoji među njima dvojice je nešto što je... Da li vi očekujete da će SPS ući u novu vladu? O tome ćemo... Pa dobro, vi lično šta mislite, da li je... Ne, pa nemojte glavni odbori... Mi znamo da će odbori doneti te odluke. Ne, ali čekajte, postoji jedna red stvari. Srpskoj naprednoj stranci ne treba niko da bi napravio vladu. Tako je. Tako je. Srpska napredna stranka će pozvati sve stranke koje su u parlamentu da na razgovor o vladi. Onda će se razgovarati o konkretnim stvarima, o programu, o koracima, o vremenskim... Šta je to novo konkretno što oni već ne znaju u saradnji sa SPS-om? Čekajte, ali nije fair da ja govorim u ime Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Oni su ti koji će... Ja sam vas pitala da li biste vi učestvovali u toj vladi. Mi ćemo odgovoriti na poziv, a onda u odnosu na sadržaj razgovora mi ćemo vidjeti šta dalje. To je, mislim, to je korektno. I sve drugo bi bilo prejudiciranje stvari. Zbog čega Srpskoj naprednoj stranci bi bio potreban koalicioni partner? Pa zato što mi prvo kad razgovaramo o politici, više puta smo to istakli. Politika nije matematika. Matematika, ako pričate o matematici, vi znate naravno da sve što je veće od 126 poslanika u parlamentu dovoljno da formirate vladu. Ne. Ali nama ne treba ni to nikada... Mislim, iz ugla vaših priča, prosite, molim vas, iz ugla vaših priča da su kočničari bili upravo iz redova Socijalističke partije Srbije. Kad ste vi to čuli? Od Zorane Mihajlović više puta, u intervjuima koje je davala više puta. Ja hoću da vam kažem onda šta je zvaničan stav stranke. Znači, zvaničan stav naše stranke je da niti tražimo aboliciju od odgovornosti, kao što sam rekao u prvom trenutku u emisiji. Niti treba da nam različiti ljudi koji se trude ovih dana da nam objasne kako smo mi odgovorni i kako je sve što će se dešavati u Srbiji naša odgovornost. I eto, oni nas upozoravaju da smo mi odgovorni. Znamo što vi znate. Pa mi znamo to. Ne treba to niko da nas upozorava. Žao mi što nisu upozoravali neke druge kad su imali svu vlast u Srbiji u svojim rukama, tada se nisu čuli njihovi glasovi da kažu kako su odgovorni. Ali nema veze. Mi im kažemo, jesmo odgovorni smo, preuzeli smo odgovornost. Evo, da završimo sa pričom odgovornosti. Znači, sigurno je da će biti koalicijona vlada. Ništa nije sigurno, razgovori nisu počeli. Dakle, ja to ne mogu da prejudiciram isku tih razgovora. Na kraju kraja vidjet ćemo ko će nakon razgovora biti zainteresovan da uđe u tu vladu. Ali, gospodin Sviković, zar... Hoćete da otvorimo kladionicu koliko će biti članica koalicije i tako. Ali, mislim, prerano je, pravo se. Naravno da je prerano, ali postoji ono pitanje objašnjenja. Ako je Socijalistička partija Srbije prozivana i direktno i indirektno da je bila neko ko je kočio u toj vladi određene promene, sada bi trebalo objasniti zbog čega sa nekim takvim praviti vladu. Ili, ako bi partija Borisa Tadića bila koalicioni partner, kako onda objasniti da je to čovek koji 8 godina razarao i uništavao Srbiju, što se čulo uglavnom iz izjava iz Srpske napredne stranke?
kako onda objasniti takve koalicije? Te dve su u nekoj igri ili opticaju? Ovako, kao u onoj reklami televizijskoj, nije sve jedno ko će se uspešno udvarati devojci, odnosno biračkom telu. Vi imate jednu predizbornu retoriku koja pokazuje da sam u ponečemu bolji, a da neke rezultate ili izbor... Ne, ne, to je bilo godinu i po dana koliko je vlada trajala. Pa kod nas permanentno traju izbori. Jer ovo su 10. i 7. vanredni za 24 godine. Znači, na 2 godine i 4 meseca imate izbori i stalno ste u kampanji, manje više. I sve što govorite i radite, mislite na buduće rezultate. To je odgovorna profesionalna politika. Znači, u retorici ću reći i nešto grublje ili ću dovesti u sumnju, ali gledat ću da to bude da bude popravljivo kako bismo se sutra našli u koaliciji. Pogledajte ko je koga najviše napada u ovoj kampanji. Pa niko od onih koji je računao da će se naći eventualno u koaliciji sa SNS-om nije direktno napadao SNS, nego su se međusobno fragmentirali, što je pravilo politike. Ja se borim za onaj deo biračkog tela zajedno sa vama i dvojica me ne interesuje. Dobro, očekujete koalicijonu vladu? Pa naravno da očekujem koalicijonu vladu ako bude pameti. Jer pazite, imam apsolutno vlast. Ali ako sam, jer pazite, da se pogrešno ne shvatimo, ja želim da ovde vlade budu uspešne. Ja želim da mi izađemo iz krize. Ali ono malo odgovornosti sa godinama koje dolazi mi govori sledeće, da je neko ko ima apsolutnu vlast, treba da podeli odgovornost, da uključi druge u odgovornost, da ima neke signalne lampice. Ja bih recimo sada išao na politički konsenzus kakav takav, koji nije neizvodiv u mnogim elementima, u teškoj situaciji. Ja sam malo sumnjičav zato što znam koliko dramatično fali para u budžetu, koliko je malo investicija, koliko su ogromni pritisci da se racionalizuju onako male plate i penzije. Ja nisam srećan solidarnim porezom, naprotiv. Niko nije srećan, ali to nešto što je potrebno. Ali hoću da razgovaram na nivou brojeva. Ja mislim da vlast treba da uđe, kogod je obrazovao, a bit će sigurno kontrolni paket akcija u rukama partije gospodina Stefanovića, da uđe i u dogovor sa građanima i u socijalni dijalog. To znači da vlada obeća šta će biti to sa inflacijom, investicijama i da traži takve garancije od sindikata i zaposlenih. Pa se onda vidi ko greši. Jer vi niste videli u SPS-u kočničara u toj vladi? Jer niste to videli? Ja ne vidim tu vrstu kočničara i da vam kažem, ja mislim da su to različiti akcenti. Jer kad se radi o socijalno-ekonomskoj ravni, sve nam politike nude malo manje više. Pa to je zanimljiva tema i netačna tvrdnja. Jer nikad gospodin Aleksandar Vučić nije rekao da smo mi na bilo koji način sprečavali, da kažem, rad vlade ili donošenje zakona. Mora Vučić da kaže. Pa mora. On je predsjednik stranke. A znači dok Vučić ne kaže, on ne računa se što govore njegovi saradnici. Predsjednici stranaka su po pravilu i organi stranački. Znate, njihova reč ima daleko veću težinu nego bilo čija bez uvrede po bilo koga personalno. A i stanje stvari i rad vlade je pokazao da nije bilo pitanja u kojima smo se mi razilazili slično. Ta priča o zakonu radu je nametnuta priča. Jeste videli i od gospodina Vučića i gospodina Dačića da vlada nije usvojila taj zakon, da nije bio predmet socijalnog dijaloga, da se sindikati o tome nisu izjasnili, da se samo želilo da se vidi šta sadrži. Što je falilo da se odmah uđe u korektan dijalog? Dobro, to je pitanje tačno, ali... Dakle, to je ono što možemo... Samo jednu rečenicu, noticu, vrlo mi je stalo. Nije problem SPS i koalicije oko njega sa stanovišta nekog preteranog levičaranja koje ne vidi okvire mogućnosti u ekonomiji. Njihov problem je malo taj utisak koji su stvorili da su previše se uključili u vlast i da onda to koruptivno deluje na njih u toj raspodeli političkog plena. Dobro. I za njih i za druge vladajuće partije. Ali samo, evo, neka to bude... Oprostite, ovaj utisak je jako važan, pošto izgleda kod nas stvarno se ide jednim tokom, a utisak koji se formira o nekom može, kako bi rekao, biti prevladajući, odlučujući kad se o nečemu donosi sud. Evo, vidite, vi govorite, profesore, o velikom broju zaposlenih u državnom aparatu, sektoru, a recimo, primjer radi, ja to znam dok sam bio ministar prosvete i nauke, verovali ili ne, u sektoru za visoko obrazovanje Republike Srbije ima manje zaposlenih nego u sektoru za visoko obrazovanje Crne Gore. Verovali ili ne. Svi prešli u vaše privatne. Ne, nemojte to. Dobro, to je, znači, ako imate 440 ljudi koji obslužuje 125.000 zaposlenih i 1.200.000 korisnika, onda se postavlja pitanje šta je to racionalan broj i da li je to baš samo u tom ministarstvu ili u svim ministarstvima. Ovdje ćemo da završimo ovu temu, ali... 1.000 institucija u kojima nema dovoljno zaposlenih. Samo još ono odgovor na ono što ste vi konstatovali, kada ste izjavili da na ovim izborima se
kako se tačno mogu da vas citiram, rekli da hoće li pobediti Aleksandar Vučić ili Mišković. Ovog puta je pobedio Vučić. Pogrešna interpretacija. Nego kako ste izjavili? Ja sam samo govorio da će biti vrlo važno sada kad se bude analizirala kampanja i finansiranje stranaka i stranačka kampanja. Koliko će biti tačna ta polazna teza, dosta omiljena kod SNS-a, da će se takmičiti SNS i Vučić i Miškovićem novac. Da, pa rekli se, najozbiljniji konkurent u tom smislu, lideru Aleksandra Vučića, bio je vlasnik Delte, Mišković kako i njegov novac. Kako su prošli, ja se bojim da ovaj tog novca nije bilo naročito puno. Aha. Ili građani nisu poverovali. Nije bilo, znači, Mišković ipak nije, dakle, pogrešili ste, narod ne voli, dakle, ipak ste pogrešili kada ste Miškovića videli kao protiv kandidata Vučića. Očigledno je da taj novac dao neke rezultate. Naravno. Pa što ste vi ponavljali? Gledam da građani Srbije nisu htjeli da poveruju u to što je plaćeno. Tačno, recimo možete dobijete glas za 70 dinara, a možete, ne možete da ga dobijete i za 4000 po glasu. To je zavisno od toga koliko ste popili. Do 5000 su pričali. Hvala. Ja vas sada molim da ovo je bila prva tema, sada da pređemo na onu drugu koju smo definisali, a to je hapšenje balkanskog kralja kokaina Darka Šarića. Po poternici iz 2009. godine, veliki uspeh u suzbijanju organizovanog kriminala. Od suđenja koje sledi, očekuje se da razotkrije veze političara i organizovanog kriminala, privatizacije i pranja novca. O slučaju Šarić, odnosno o Darku Šariću, govori Bojana Mlađenović. Darko Šarić široj javnosti postaje poznat 2009. godine posle akcije Balkanski ratnik. Urugvajska policija tada u saradnji sa Srpskom bezbednostno-informativnom agencijom i američkom DEOM u Luci Vaskez zaplenjuje više od 2 tone kokaina namenjenih tržištu Zapadne Evrope. Interpol raspisuje poternicu za Šarićem, posle čega mu se gubi svaki trag. Tužilaštvo za organizovani kriminal protiv Šarićeve grupe podiglo je ukupno 13 optužnica. Sumnja se da je novcem zarađenim od trgovine drogom Šarić kupovao nekretnine i preduzeće u Srbiji i tako ga preko offshore kompanije uvodio u legalne tokove. Zakonom o oduzimanju imovine Šariću je oduzeto 6 stanova i kuća, garaže, 15 placeva, objekti u Kragujevcu i na Zlatiboru, više preduzeća, hotela, restorana, automobil i blokirano je 1,7 miliona dinara i 150 hiljada evra. U međuvremenu, zbog šverca drogom u Sloveniji je osuđeno 4 njegovih saradnika, a njegov brat Duško Šarić u Crnoj Gori osuđen je na 5,5 godina zbog pranja novca. Darko Šarić rođen je 1970. u Pljevljima. 6 puta je bio osuđivan zbog ugrožavanja sigurnosti, uništavanja objekata, pronevere i nedozvoljenog držanja oružja i eksploziva. Darko Šarić je 2005. godine dobio državljanstvo Srbije, srpski pasoš i ličnu kartu, što je sada predmet istrage. Evo ponovo našeg studija. Gospodine Obradoviću, zbog čega se Socijalistička partija Srbije najviše raduje ovom procesu? Bar tako je rekao Ivica Dačić, vaš predsednik. Pa ja sam vam to rekao pre početka ove emisije. I vi se radujete. Da. Niko sretniji od SPS-a u ovoj zemlji zbog Šarića. Pa prvo, državu rada jedan strašno važan posao. Uhapšen je i optužen čovjek za trgovinu 5,6 tona heroina i kao građan ove zemlje i kao roditelj ne mogu da ne izrazi zadovoljstvo što je do toga došlo. I ovo je pokazalo da državni organi rade veoma efikasno i nadam se da će ovo jačati veru u rad državnih organa, institucija i bezbednosnih službi. A oko ovog drugog, zato što smo direktno ili indirektno prozivani, ako hoćete, godinama pre... Diskovi, saradnja, Branko Lazarević, njegovo svedočenje. I ja kažem u ime SPS-a, pošto sam večeras vaš gost, niko od nas nema, ama baš nikakav problem sa Darkom Šarićem i se zanimajuću čekati, da kažem, ceo ovaj postupak i suđenje. A kako znate da niko nema? Pa ja kažem vama, a sad... Dobro, to su vama rekli vaši članovi, ali... Ne, to ja kažem vama i javnosti Srbije. Da vi verujete ili da znate? Ja govorim ono što mislim i govorim vama, a te natpise u novima i ostale stvari, sad kad su prošle izborna kampanja i ostale stvari treba staviti na jedno mesto, krivični postupak je u toku, traje i konačno će se utvrditi i ko je od predstavnika državnih organa... Koliko je to važno? Pa važno je da se otkrije baš ta sprega između države i
čoveka koji je optužen da je organizovano kriminala, da se otkrije kako je to moguće da se dobije pasoš, kako je moguće da se dobije državljanstvo, kako je, ko je kako tu radio... Kako moguće da se izvrše te privatizacije, tako je, na koji način su na koji rađene. Način, jer se pominju neki investicijni fondovi, pominje se prelivanje para... Iznajmljuje se prostor u zgradi SPS-a. Prostor je iznajmljen, imamo u našoj zgradi imamo iznajmljen prostor za tri... Diskoteke, kluba. Ne, jedna je diskoteka, drugo je advokatska kancelarija. A baš Šarićeva, dobro. A nije Šarićeva, nemojte, ali slušajte, upravo vi potencirate jednu priču koja bi sad konačno trebala da stane. Šta je, šta, ko je, ko je, gde, gde? Pa neka pokaže, neko pokaže taj krivični postupak. Pa dobro, zato što i kažu da i oni izjavljaju kako su ga prodali predstavnici bivši i sadašnje vlasti, ne znam što znači ali prodali. Ali znate zbog čega? Ukrenuli mu leđe. Evo, čitajući medije, čitajući izveštavanje, što su nas mediji pisali, spremajući se za dolazak ovdje, ja sam vidio da njegov advokat kaže da ništa nije rekao. I sad se postavlja pitanje da li treba vjerovati neidentifikovanom izvoru ili onome što kaže imenom i prezimenom njegov advokat. Zato ja kažem sa zadovoljstvom, mi čekamo cijel ovaj postupak da se utvrdi, da se tačno vidi, jer strašno je važno. To traje koliko od 2004. 5. godine, sad je 2014. 2009. ili kada je već Interpol. Da, ali državljanstvo pre toga. Sušte, on je bio državljanin Crne Gore, pa državljanin Srbije, pa vidimo prema pisanju medija da je to, da kažem, jedna poslovna, kriminalno-poslovna imperija po celom Balkanu, da su neki fondovi u drugim zemljama iz različitih delova sveta, da su privatizovane preduzeća. Vrlo će biti zanimljivo videti do kraja ko je i na koji način to sve umeša. On je uhapšen, mi još uvek ne znamo tačno gde. Pa nekde na prostoru Latinske Amerike, ne znam tačno u kojoj zemlji, ali to suštinski nije ni važno. Nije važno, ali dozvolite jedan detalj. On je na Podgoričkom aerodromu. Gde on preda srpskim vlastima? Zbog toga što nas pitaju gde je predat, u Crnoj Gori ili... Mislim u Podgoričkom aerodromu da je... Mislim da je taj, ali ne znam da li je Podgorica ili... U međunarodnom tom... Međunarodnom to znači da se on lažnim papirima kretao ili kako? Nije, to je jedino znanje ljudi koji su to radili. Zato što da mi budemo ako, je ako se predao nekim vlastima, ne može se predati srpskim vlastima u Venecueli, pa ne može ni u Crnoj Gori, može samo crnogorskim vlastima da se preda, dakle, tako? To su i predstavnici bezbednosti službi rekli da te detalje nisu ulazili pošto bi time otkrivali neke detalje iz operativnog postupka. Ali ono što je nama treba da bude zanimljivo je da saznamo konačno... Zbog toga što mnogi sumnjaju da on u stvari bio u Crnoj Gori sve vreme, pa zbog toga ta priča. To ne mogu zaista komentariti. Dobro, dobro. Šta sve piše, šta sve piše. Međutim, ono što je zanimljivo je da je policija već prve podatke imala krajem 2000. godine o nekim od operacija Darka Šarića, 2000-2001. godine. I bit će zanimljivo da se vidi, da se istraži taj postupak, zašto za sve te godine, u sve podatke koje su državni organi raspolagali, nije preduzimano dovoljno da se te aktivnosti okončaju, da se on privede, da se uradi nešto konačno po tom pitanju. Pa ne, za neke sitne krađe je valjda bio osuđivan, bar kako višu na mene. Vi znate, generalno po definiciji organizovani kriminal ne postoji ako u njega nisu upletene organizovane državne strukture. Dakle, kriminalci, organizovane u kriminalne grupe i naravno državne strukture ili predstavnici državnih organa, to mogu biti pojedinci, može biti na različiti način, koji su svakako uticali i pomagali u prikrivanju, u realizaciji tih krivičnih dela. Na kraju krajeva, ono zašto tužilac ima podatke, to je samo za ono zašto ima podatke su 22 miliona evra novca koje je oprano u Srbiji. Mi uopšte ne znamo koliko je novca za koje ne postoje dokazi. Dakle, ko zna kolika je ukupna suma koja je oprana novca ovde i, da kažem, na šta? Znamo da su kupovani hoteli u Novom Sadu, privatizovane kompanije, stanovi, na različite načine. Čak je bila jedna zanimljiva stvar, da su recimo kupovane male parcele zemlje. Nekoliko ari, polovina hektara, hektar. Prosto biste se zapitali zašto. Onda su naknadnom analizom utvrdili da recimo negde da su postavljene neki objekti infrastrukture daleko ode ili tako nešto. To znači da su imali informacije kuda će da prolaze određene. A te informacije su službena tajna. Naravno uvek prema što dođe do realizacije. To znači da im je neko davo. To znači da će mnogo ljudi iz državnih struktura morati da odgovore. I to znači da će ova istraga, meni je drago da će do ove istrage da dođe konačno i da će ova istraga da pokaže ko je sve učestvovao u tome i da konačno razrešimo tu priču, da znamo ko su oni ljudi koji su sarađivali sa kriminalcima, ko su oni ljudi koji nisu. I gde su u ovoj priči, pod znacima navoda, srpski tajkuni? Znači, pored političara, pored organizovane grupe kriminalaca,
I tajkuni su, naravno, tajkuni, pod znacima navoda, saradnici, što bi se reklo, učestvovali u tim procesima, bar privatizacija. Da kažemo ovako, prvo, velika je zadovoljstvo što se ovo desilo konačno i ne znam da li je pristojno sad citirati Zorana Đinđića, on je čovek rekao svoje vremeno da sve države imaju svoju mafiju, a da je Srbija, u Srbiji mafija imala državu, to se više ne može reći posle ove priče. Znači, postoji neka volja i da se na tom nivou stvari razreše i se, ulazi se u jedan vrlo ozbiljan, dugi, delikatan proces oko jednog sofisticiranog mehanizma pranja novca, ovo što gospodin Stefanović, a i... Da, to je na neki način Žarko novina kod govore, nas, slabo se oko... To je veliki transfer imovine. Neki cinici su govorili da su investicije u Srbije stale onog trenutka kad je Šarić sklonjen iz te priče. Da, da, da. Znači, kupovano je zemljište, pravljena infrastruktura, legalizovane su pare i kroz finansijske operacije. To se ne može bez pomoći prisutstva vlasti. Sad vidjet ćemo na kom nivou. Možda to ne ide preko srednjeg nivoa vlasti, možda to ne hvata vrhove političke vlasti, možda to služi u neku vrstu marketinga jer je to opasna tema, ali to je to. E sad, što se tiče ovoga, ja mislim da kad se polemiše ovde da li smo imali neoliberalnu ekonomiju ili smo imali državnu ekonomiju, mislim da nije tačno ni jedno. Mi smo imali takozvani partijski kapitalizam u kojoj je juriš partijskih komesara i komesarki na javna preduzeća omogućavao smeštanje jednog broja ljudi bez dovoljno kontrole poslovanja. I samo pogledajte ko sedi na ključnim pozicijama i kako se menjala vlast i menjali upravni nadzorni odbori i direktori, a s druge strane ste imali svoje omiljene privatnike. Tako da s jedne strane imate velike dužnike, velike dužnike u javnim preduzećima, a s druge strane očito da domaće banke nisu mogle da izdrže pritisak omiljenih tajkuna i političara i sve su survane. Svih ovi četiri. Znači mi moramo da tragamo za obrascem gde postoji neka kontrola i neka logika i korporativizacija upravljena. Tragate li vi u Agenciji za borbu protiv korupcije? Vi ste u odboru, ne? Da. Ili ima nekih otkrića? Pa da vam kažem ovako. Pasite, ili je Savet odradio najveći deo posla Srbiji, pokojna Verica Barać? Naravno, Savet je to otvorio. Agencija radi ono što može, ali smo od prethodnog parlamenta grubo faulirani zato što nam je autentičnim tumačenjem uskraćeno pravo da recimo sankcionišemo da je javni funkcioner neko koji je postavljen u rukovodstvo preduzeća koje imenuje recimo EPS. Tako da vi redukujete. Prosto krug funkcionera, s druge strane krug ovlašćenja i mogućnosti su ograničene, a i prostor je vrlo delikatan. Pazite, da mi uhvatimo nekoga, sem u prekršaju, u finansiranju stranaka, mi moramo da dokažemo za sada, kako stoje po zakonu, nameru da neko prekrije izvor sredstava i visinu i da onda bude ozbiljno sankcionisan. Ali ono što smo uradili dobro, nije više rok od godinu dana pa bi zastareli izbori od 2012. dana. Rok je 5 godina. Za to vreme neko će progovoriti kako je neko finansirao kampanju, iz kojih izvora, tako da mi nismo tako nemoćni. Delujemo kao u reklami pomalo šašavo, ali ćemo delovati. Pa nismo to nešto primetili, osim birokratizovane jedne strukture. Pa vi hoćete spektakularne stvari. Pa naravno. Pa izvinite, Verici Barać, te 24 privatizacije, evo, današnji organi vlasti istražuju. To nije vaš posao, čiji je? Nije u našem opisu posla, ali se mi mešamo i u to, pa onda dobijemo po prstima. Ali bolje dobijemo po prstima, mesto da ne radimo. To znači da vam treba veće ovlašćenje? Da vam kažem jednu stvar ovako. Veće ovlašćenje, ali da li je malo negde i preventivno delovati? Mi smo navalili u prošloj kampanji od 2012. kako se uzimaju krediti od banaka sa pretežnim državnim vlasništvom, tog davanja kredita nije bilo i videli ste efekt. Neki put treba i opomenuti. Čak i kad ne možete da kažnjavate... Vi potrošite i političke partije kredite koje uzimaju za izborne kampanje. Da vam kažem, pa kako ih sada vraćaju? Kako su u finansijskoj stanju? Iz kojih banaka su uzimali SPS i SNS u ovoj kampanji? Pa u ovoj kampanji ja mislim da se niste nešto zaduživali ni jedni ni drugi. Uzimali ste neke kredite koje su ograničene, ali recimo su... Znate što je fascinantno? Ne uslovi, nego garancije. Recimo, blanko potpis moj dozvoljava da mi vi date kredit u visini milion, dvajnih milijona. Znači, nisu uzimali kredite stranke na vlasti, ili to nešto znači? Da im nisu potrebni krediti? Pazite, samo zato što su očekivali da će im neko vratiti banke. E sad, kad niste sigurno parlamentarnog statusa i niste sigurno u vlasti, i banke će teže dati pare. Ima načina da se stvari kontrolišu i kad niste naročite moći. Zna li neko zaprećena kazna za ova dela Darka Šarića? Kažu da će to biti neka mnogo manja godišnja kazna, to ipak nije ubistvo ili ono što smo mi gledali u procesu, recimo ubistva Zorana Đinđića. Ja ne znam, tačno vidi, zavisi šta će sve biti optužnica i zavisi šta će sve sud, to je serija dela i to je, da kažem,
Zavisi naravno i od tužilaštva i od suda, ali ostavimo to da sud proceni naravno, kao i uvek. Ja mislim da javnost najviše interesuje kako je ta imperija nastala i ko je pomagao. To će javnost najviše interesovati. Ali naravno i da odgovaraju ovim. To se podrazumeva, jer ne bi se vodio krivični postupak i ne bi bila optužnica takva kakva jeste, da se ne očekuje i da će to biti dokazano. Prema tome, bit će mnogo zanimljivih stvari. Ko je dao veći doprinos u ovom procesu? Ministar policije ili prvi potpredsjednik vlade? Bezbednosne službe i ja mislim da ste... I da je prvi potpredsjednik rekao javno na konferenciji za štampu puno, bar za mene bilo iznenađenje, tih niz operativnih stvari koje su urađene za tih koliko već proteklih mjeseci i koliko je bilo važno da se taj ceo posao završi zajedno sa drugim bezbednosnim strukturama drugih zemalja. Dobro, to je proces koji godinama se prati. To je i nasleđeno kao praćenje. Pa oduzeta imao i na Darku Šariću još onomad za vreme ministarke Malović. Ne? Dobro. To nije, to su pravo, to to nije pravo, od juče. Nije od juče, ali taj vi ste videli i potpredsjednik gospodin Vučić je, ja sam govorio o brojkama i izrazio zadovoljstvo i pomoć, ako mogu reći, koju je imao drugima, a direktor Bezbednosne informativne agencije je rekao da jednostavno bezbednosne strukture su u ovom poslu bile primarne i to treba poštovati. Da li vama smeta kada se državni funkcioneri obraćaju sa gospodin Šarić? Sećate se svojevremeno Dušana Mihajlovića koji je govorio gospodin Legija. Je li vama to smeta kada se obraćaju? Ili je to sada standard poštovanja ljudskih prava za nekog ko nije dokazano? To je problem etikecije. Vidite, vi možete da mu kažete građanin Šarić. Optuženi Darko Šarić. Ili optuženi, ili procesiran. Ali gospodin ipak ima konotaciju nekog koga poštujete. To je sad neka vrsta predimenzionirane političke korektnosti, ali ne možete reći ni građanin, ni drug. Tako da je, optuženi. Ako kažete optuženi, to ipak ima malo dimenzije nečega što je praktično izvođeno. Znate šta je najvažnije izvođen. U tom komentu? Važno je koga ga uhapsio. Znate, to je ipak suštinski važno za građane. Pa i ovi koji su ga nazivali ovim imenima i onim imenima, pa mi znamo da je jako važno koga uhapsio. Pa to je važno suštinski najvažnije za ljudi. Jer ja prosto ne umim da razgovaram o ovom pitanju na ovakav način. Meni je važno da ga uhapsio. Drogom tro i važno je da je pronađen, da je otkriven, da je uhapšen, dobro, da će imati suđenje koje sećate će početi već u ponedjeljak i to Dušana je suštinska važnost za Srbiju. Za gospodina Legiju. Do dan danas stoji to u opticaju, ja sad pričam, kao jedan u vinjetu. Ne kao nešto presudno ili nešto posebno važno. To je i odnos prema takvim ljudima. Kriminalci su nekad ovdje u društvu se smatrali poštovanim. Odnos je kad ih uhapsite i kad ih sudite. Znači, naša omladina mora da zna biti kri važnim građanima. Uglednim, za uzor s koje pa vidite, estradna scena sva govori kako su to fina gospoda. Pa i njih ćemo da zovemo gospođe. Zato ali fina gospoda ne ubijaju decu drogom. Zato ih stavite u zatvor pa im sudite i pokažete svoj odnos prema njima. I onda od gospodina važno postane kriminalac ako se to dokaže u procesu. Kad sud to dokaže, ja sam uveren da postoji dovoljno dokaz, ali to ostanemo sude. Da. Kao i ove ubice od ranije što su ubice. Optužen je malo preeducirani. I te jeste malo problem. Recimo. Hvala. Hvala vam. Pre nego što krenemo na sljedeću temu, na krimi, pozovemo našeg sljedećeg gosta. Molim vas pogledamo reklame. Evo ponovo našeg studija. Pre ove teme da pozdravimo našeg sljedećeg gosta, komentatora politike Miroslava Lazanskog. Kolega Lazanski. Dobro večer, dobrodošli. Izvolite. Gospodin Lazanski, s nama je studiju zbog toga što nedavno se vratio sa krima. U ostalom, kako bi bilo koje krizno područje na ovom svetu prošlo bez Miroslava Lazanskog? Da, možeš misliti. Da, u Srbiji se ne dovodi u pitanje tradicionalna podrška Rusiji u aktuelnoj ukrajinskoj krizi, a sa druge strane suočeni smo sa ruskim prihvatanjem principa koje je Zapad primenio na Kosovo. Zašto radije gledamo na krimski slučaj iz perspektive Rusije i kako je Rusija pobedila NATO u novom hladnom ratu u Ukrajini? Pogledat ćemo ekskluzivne snimke iz Ukrajine koje nam donosi naš sagovornik, komentator politike Miroslav Lazanski. Работать по канону.
zadovoljstvo kada Miroslav Zanski stigne sa nekog kriznog područja. Videli smo sada ovo formiranje odbrambenih snaga Krima. Bili ste od 5. do 14. marta tamo. Da. I šta nam možete preneti kao iskustvo? Pa, ništa. Situacija je mirna. Da, nije bilo nekih incidenata, nije ni bilo nešto opasno. Ovo je bilo u parku u Simferopolju, dakle tog dana. Dobro. Se skupili. Gde ste bili? Bili ste na Jalti, da, Jalta, u Sevastopolju. Sevastopolj, Simferopolj i Balaklava. Dobro. To su te pozicije koje su bile zanimljive. Znači, iz Simferopolja se išlo po svim tim mestima. Sevastopol je bio zanimljiv zato što je ratna luka. Jalta kao mesto gde je bilo ono svetski poredak posle 45. Balaklava kao mesto, mala ratna luka gde su Britanci doživjeli Englezi veliki poraz, ona čuvena laka konjica i tako dalje. Ali je bilo zanimljivo ići po tim putevima po Krimu i da vidite otprilike i raspoloženje ljudi i da li ima... Nije bilo kako neki... žive ljudi na Krimu? Kako to izgleda? Pa sasvim pristojno. Recimo, Jalta je kao, maltene, kao azurna obala. Dakle, hoteli, kafići, restorani, nije ni čudo što je Rusima stalo do tamo. I drugo, to je većinsko rusko stanovništvo. Oni zaista osjećaju se... Koliko na Krimu ima Rusa? Pa ima ih 1.600.000, od ukupno negdje 2.200.000 i 300.000 stanovnika. Znači imate skoro 68%. Da, 68% Rusa, negde oko 21-22% Ukrajinaca i negde 12 ili 14% Tatara. I na političkom planu ovo, je li može da se nazove novim hladnim ratom ili ne? To je početak nove faze hladnog rata. Da, ne sumnju. Mada ja sam pristalica teze da hladni rat zapravo nikad nije ni prestao. Da je on u raznim varijantama i dalje tekao, samo što nije bio tako jasan. Dakle, ono što je tu vrlo interesantno da Zapad nikad Rusiju, oni sad kažu uvešćemo Rusiji sankcije. Dobro, Rusija sada vidimo da... Ali Rusija je uvijek bila pod nekim sankcijama. Kad je u pitanju tehnologija visokog kvaliteta, visoko sofisticirana tehnologija, mi treba reći da smo i mi i danas kao Srbija pod određenim sankcijama Zapada kada je u pitanju visoka vojna tehnologija. Nikad nam neće prodati, recimo, zašto Gripen nije došao na sajam aviona ovdje, tako kažu, zato što je 2/3 Gripena elektronika i američka elektronika. I oni vam to ne daju. Oni vam to neće direktno reći, ali ste pod sankcijama. Tako i Rusija, ona i dalje pod određenim sankcijama. Nikad Zapad neće Rusiji da proda tehnologiju za bušenje nafte na velikim dubinama. Ja smatram da to ne mogu da im daju. Dakle, onda drugo. Ali onda, Zapad Rusiju doživljava kao velikog konkurenta. I sad se ovi Moskvi naravno pitaju, čekajte, mi više nismo socijalistička zemlja, nema više komunizma. Zašto vi nas, kapitalističku Rusiju, i dalje doživljavate kao protivnika? O čemu se radi? Znači, to je jedan hladni rat koji traje sa... Najava sankcija gde se uvodi blokada na imovinu ili ulazak određenih funkcionera Rusije u Ameriku i Evropsku uniju. To se uglavnom za sada odnosilo na vojne funkcionere. Ima i političara iz okruženja predsjednika Putina. Imate 2-3 čoveka iz vrha Krimske republike. Dakle, njih su stavili na zabranu putovanja. Ali ono što je absurd jeste da su stavili na zabranu putovanja komandante Ruske crnomorske flote, zatim komandanta vojnog okruga Zapad. Misle da oni nekad išli na Zapad? A oni nikad inače ne po funkciji ne mogu da putuju nigde na Zapad. Znači njima kao generalima, komandantima praktično nemogućeno da putuju. I oni sad kaže, mi ćemo vam zabraniti da putuju, a zamrzili smo vam imovinu. Da li neko misli da neko iz bliskog okruženja Putina ima imovinu na Zapadu? Da nema možda vilu na Floridi? Ili da ruski generali uglavnom i admirali imaju imovinu na Zapad. Pa da, to su smešne stvari. Ali prema dobro, tajkunima i... Tajkuni imaju, ali videli ste danas da je Putin pozvao tajkune da porez plaćaju u Rusiji, a ne plaćaju u zapadnim zemljama. S druge strane, Zapad je očekivao da će tajkuni da utiču na Putina oko Krima, međutim, tajkuni su ovog puta bili vrlo nacionalno raspoloženi i orijentisani. Što bi se prevelo, nisu smeli, je li to? Recimo. On zna kako da ih dovede. A ove sankcije koje ste čuli da i nemačka kancelarka najavlja kao, ne znam, treći nivo sankcija ili slično. Koji treći nivo? Koliko uopšte može Evropska unija dovede sankcije Rusije? Svako onaj ko misli da uvodi sankcije najvećoj zemlji sveta, s obzirom na zavisnost od gasa i ostalo, je politički naivac ili idiot. Dakle, 8000 nemačkih firmi radi u Rusiji sa kapitalom blizu 90 milijardi evra. Oni su sad zamrzili neki ugovor da je Rusija trebala da od Nemaca kupi neki centar za obuku vojnika koji vredi 100 miliona dolara. To nije ništa. Prvo, nije neka visoka tehnologija, ne znači ništa. Vidit ćemo kako će se Francuzi izvući iz ovog slučaja. Oni grade dva broda za rusku flotu koja su u završnoj fazi. Jedan treba do kraja godine, ovaj, to je Vladivostok, drugi Sevastopol iduće godine. To su desantni nosači helikoptera. Rusija je platila 1.200.000.000 evra
Francuskoj i ugradila delove svoje opreme na brodove. Ako Francuzi kao članica NATO-a žele da uvedu vojne sankcije Rusiji, oni moraju da vrate te pare Rusiji i da skinu delove broda i da vrate, je li to ruska proizvodnja? A to su velike pare, kako ste rekli. I sad to je pitanje kako će izići. Nego, ovo je snimka koja je objavljena... Ovo je Sevastopol. Sevastopol je posebna oblast. Sevastopol je inače grad Luka koji od 29. oktobra 1948. godine je izvučen iz sastava Krima i podvrgnut direktno jurisdikciji Saveta ministara SSSR. Sevastopol kao grad nikada nije imao ni pravnu, ni administrativnu, ni političku, ni ekonomsku vezu sa Kijevom. On je bio direktno pod Moskvom, pod Savetom ministara. I kad je 54. godine Hruščov dao Ukrajini Krim, Sevastopol nije menjao svoj status. Ali u onom bivšem Sovjetskom savezu to nije bilo važno. To je bila jedna država, pa niko nije postavio pitanje. I sad kada su... Sad, 91. kad je Ukrajina, 92. kad je Ukrajina postala samostalna država, sad je odjednom i Sevastopol se preselio. Međutim, sad Rusi kad su i primali Krim i Sevastopol... To je ovaj proces koji će se završiti, kažu, za još koji dan. On je ušao kao posebna federalna jedinica u sastav Ruske federacije. Jedno je Sevastopol, a drugo je Krim. Iako je Sevastopol na Krimu. Ali je to razvojno. Nego, ovo je snimka koja je objavljena u James Defense Weekly-u, vojnom časopisu. To je američka obaveštena satelitska snimka od pre 7, mislim čak pre 10 dana. Pokazuje deo Luke u Sevastopolu gde su ukrajinski brodovi, a ovo dolo vidite kako i ruski brodovi. Ruski su crveni, je li tako? Da, koji su ih blokirali. E sad, to je snimka. Ali mi imamo i snimak. Dakle, pošto mi nemamo satelite, mi imamo Miroslava Lazanskog koji ode sa kamerom i sa nekim brodićem putničkim. Snimi. Evo, pogledajte, molim vas. Je li to? Ovo je, da čujemo šta kaže Lazanski. Ovo je podmornica Kilo, ruska. Podmornica, dobro. Oni ne prave problem ako im priđete. Ovo su ruski brodi. Ako im priđete na neku udaljenost koja je, recimo, relativno pristojna... Ovi što su usidrani, to su... Ovo su ruski. Svaki ukrajinski brod ima napred slovo U. Po tome ga razlikujete, zato što su ruski i ukrajinski brodovi iste vrste. Praktično isti tip. Ne možete ih razlikovati na daljinu, osim po slovu U ispred broja. Ovo je, recimo, već tada, znači, podignuta ruska zastava. E, ovaj brod je pratio mene. Znači, ovi su snimali... Šta ja snimam, oni su sa ruskog broda. Ovo je vrlo zanimljiv brod. On je pred ukrajinskim brodovima usiden u blokadi i gledajte, mornari imaju svi šlemove i pancire, a brod nije u vojnim bojama. Znači, on je... Šta to znači? Pa to znači da su iskoristili pomoćni brod da ga blokiraju. Evo, dakle, ovde imate deo ruske flote. U mikrofonu. Ovo su ruske krstarice i fregate i tu nam se približava ruski patrolni gliser sa rotacijom da nam objasni da to ne bi trebalo da radite. Da dalje ne bi trebalo. Dobro. Da prilazimo. E, evo, to je, znači... To je to. Tačno su ih blokirali i tačno se nalaze u shodno ovoj satelitskoj snimci. Dakle, Ameri su imali to praktično... To znači odreagovali su vojno... Besprekorno. Blokirali su glavni plovni put u svakom od tri kanala Sevastopolske luke. Ali kada je Vladimir Putin rekao da je pređena ta crvena linija, koja je to crvena linija pređena od strane Ukrajine da se politički, desi ovaj scenir? Politički i vojno. Dakle, prvo... Koja vojno? Pa, šta je vojno pređeno? Politički, dakle, NATO je obećavao da se neće širiti. George Bush stari je obećavao Gorbačovu da se neće širiti na istok Evrope, u bivše zemlje Sovjetskog saveza i da se neće širiti na bivše članice Varšavskog pakta. To je pogaženo. Zatim rekli su neće stavljati ni baze. To je pogaženo. Drugo, ali Amerika Ukrajina nije član NATO, nije ni uputila zahtev za ulazak u NATO. Ali je Jacenjuk sad ovih dana, kad su došli na vlast, koketirao da u zamenu za hitnu pomoć od jedno 50-ak milijardi dolara ukrajinskoj ekonomiji koja je posrnula, instalira i delove antiraketnog štita upravo na rusko-ukrajinskoj granici. To je ta, znači, crvena linija. To je crvena linija, ali znači... ona je pređena ranije. Ne zaboravite da je Amerika unilateralno izišla iz sporazuma antibalističkoj odbrani koji je potpisan 1972. godine. Amerikanci su taj sporazum pogazili i ni reč niko nije rekao. Rusi su videli šta se događa, da im ovi instaliraju antiraketnu odbranu i time devalviraju njihov ofanzivni raketni potencijal. Ova situacija je analogna situaciji kada je Kennedy upozorio Hruščova da mora da makne sovjetske rakete s Kube. Jer sovjetske rakete na Kubi su neposredna opasnost. Beloj kući ostavljale 2 minute za razmišljanje o nuklearnom napadu.
antiraketni štit Ukrajini, ulazak Ukrajine u NATO, ostavljaju Kremlju, Kremlju isto dve minute. Oni jednostavno ne mogu s time da žive. Znači, svaki onaj koji je u Briselu i u Vašingtonu gurao Ukrajinu u NATO, je kriv za ukrajinsku tragediju. Isto se to dogodilo i sa Gruzijom. Ali da li to sada otvara vrata upravo toj Ukrajini bez Krima da uđe u NATO i da upravo te rakete budu? Oni mogu da pokušaju. Hoće ruska armija da uđe onda na sve do Dnjepra i podelit će Ukrajinu na pola. A politički i na političkom planu? Nema tu ušte dileme. I za ostale sagovornike. Politički, gde je ta crvena linija? Politički je zato što jednostavno NATO se nije držao dogovora, Zapad se ne drži dogovora. U sporazum koji je potpisan 21. februara između Janukovića i opozicije, sporazum koji su aminovali ministri spoljnih poslova Nemačke, Francuske i Poljske, je jednostavno svrgnut. Odnosno, taj sporazum je ignorisan, ali on je prekršen jednostrano. Dobro. I ovi su rekli, ali presedan Kosova kojeg Vladimir Putin navodi kao ako je Zapad mogao na Kosovu da uradi to što je. Putin je samo jednostavno konstatovao dvostruke aršine Zapada. Time Rusija niti je priznala Kosovo, niti misli da menja svoj stav oko Kosova. Stav oko Kosova isti. Jer Rusija blokira stolicu i... Da, onda to takođe neprincipijalno... od strane Rusije, jel? U čemu je neprincipijalno? Pa ako tražite da podržite... Čekaj, ko je uveo presedan? Ko je uveo presedan Kosova? Zapadne sile. Pa, otvorili su Pandorinu kutiju. Sad kako Srbija treba da reaguje u toj situaciji? Srbija treba da ne reaguje nikako. Čuti. Da čuti i da se uopšte ne meša u to. Mi smo mala zemlja. Da, upravo dobro. To. Mi ne možemo da ni da uvodimo sankcije Rusiji, sigurno, niti možemo da prihvatimo i da priznamo nešto s čim se ne slažemo ni na delu svoje teritorije. Mm-hmm. I mi nismo velika sila koja ovo treba da se meša. Naš posao je da se brinemo mm-hmm. interesima građana Srbije, da on je bolje živ i da se bavimo tim. Treba prestajemo znači, da živimo u slojima velikih zemalja. Mi ne odgovaramo na poziv Rusije da Srbija prizna Krim. Kako ćemo priznat Krim kad je Krim već deo Rusije? Šta imamo da priznamo? Jel smo priznali Rusiju ili imamo diplomatske odnose sa Rusijom? Imamo. Krim je deo Rusije, nemamo mi više šta da priznajemo Krim. Da li će u međunarodnom pravu se tako i voditi? Koje je međunarodno pravo? Pa ono više ne postoji. Ne postoji međunarodno pravo. Ljudi se pozivaju na međunarodno pravo iz zemalja koje su slabe i koje nemaju ekonomsku, političku i vojnu moć. Međunarodno pravo više ne postoji u međunarodnim odnosima. Postoji samo pravo jačega. I to je Putin lepo rekao u svom govoru. Mm-hmm. To su inaugurisale zapadne zemlje. Znači, ko se poziva na međunarodno pravo? Mi se pozivamo, zato što nemamo druge atribute, nemamo silu. Odnosno, svi se pozivaju na međunarodno pravo, ako imaju argument snage u svemu tome, ja mislim da se ovo ne treba. Jesmo mi bombardovani 99. u skladu s međunarodnim pravom? Ne, naravno. A nismo. Vidi, ja mislim da se ne treba mešati, samo bih jednu rečenicu rekao. Pogledajte šta se tu dešava, da ne idemo dalje od 2004. u Ukrajini. Ja mislim da je Ukrajina divan primer kako treba primeniti ovo što kod nas Koštunica govori o političkoj vojnoj neutralnosti. Nema drugog rešenja za Ukrajinu. Da. Pa volja većine stanovništva da ode u Uniju nezaustavljiva. Unija znači najčešće ili gotovo uvek NATO, da. A s druge strane Rusi to ne mogu da dozvole. Znači jedan pa može li se aranžman bez za Ukrajinu bi bio rešenje. Može li se Uniju? Pa može se i Uniju bez NATO. Evo, Finska je u Uniji i nije u NATO. Jer Švajcarska Rusija Unija nikad nije bila protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. Nije. Koliko ali Rusija je protiv ulaska Srbije u NATO. Ali protiv ulaska u NATO, jeste, da. Ali ja mislim da će u svim zemljama to je nešto što vam podiže šanse da uđete i usporava ulazak ukoliko to ne želite. Ajde da se ne dobro, ali evo, Finska je članica Evropske unije, nije NATO. Švedska je imala, ili Austrija ali, članica nije jeste, NATO. Nije NATO. Mene jednostavno on je naš krimljanin. Kad je neko bio na Krimu, on je krimljanin. Ali Finska isto imala taj aranžman. Pogledaj gde je ona bila. Da, koliko je provela u Rusiji. Pa evo, Zbigniew Brzeziński je predložio finlandizaciju Ukrajine. I Ukrajinu Rusi isto kažu, važi okay, to. Proglasite statusnu neutralnost političku nema sreće za vojnu neutralnost to ne bude aranžman, i mi dalje ne idemo. Ovo Krim je to i gotovo. Ali jednostavno, Jaceniuk i ekipa su dovedeni na vlast u Kijevu. Zna se kako. I oni sad ne mogu nazad. Oni moraju sponzorima da na neki način dividende otplate. Dakle, ja ispozorite da... zaborave kad više ne mogu da te brani i kad nađu neki više interes. To da, ovo je ozbiljan udarac i kredibilitetu NATO. Jer se pokazalo da biti član NATO ne znači praktično ništa ako je velika sila odlučila da vam uzme deo teritorije. Ukrajina nije članica NATO, ali je bila praktično na putu ka tome. I zato je sad velika panika u baltičkim državama. Jer su tri baltičke države su svesne da Amerika nikad neće ući u termonuklearni rat sa Rusijom i rizikovati uništenje Vašingtona i Njorka zbog Rige, Talina ili nekih drugih boranija država. Ali se slažemo da ovo treba pacifikovati. Dobro, nemojte boranija država da ne vređamo. Neće valjda, pa onda bude. Kao i mi. A
Jeste hteli? Jeste da kažem da je ovo dobro... Samo neka da završimo, kažete. Jeste da kažem da je ovo dobar primjer različitog tumačenja međunarodnog prava. Dobro. Jer sećam se savjetodavnog mišljenja Međunarodnog suda pravde u Hagu, gde se u prvom delu tog savjetodavnog mišljenja kaže da grupa građana ima pravo da proglasi nezavisnost, ali u drugom delu se govori da to ne može biti suprotno međunarodnim konvencijama i tako dalje. I potvrda onog što sam čuo pre nekoliko meseci od predsjednika, dakle preko medija, predsjednik kineske vlade izjavio da je svet multipolaran. To je, znači to je, za razliku od onog što je bilo pre sada novo stanje. Ovo je dokaz kraja unipolarnosti. I samo, da li ste vi razumeli, pošto je ta vest bila kako je Crna Gora udarila sankcije Rusiji, ali nije Rusiji, koliko smo videli, to je zamrzavanje novčanih sredstava ekonomskih resursa osobama koje se označe kao odgovore za zloupotrebu ukrajinskih državnih fondova, kao i onog koji su proglašeni odgovorni za kršenje ljudskih prava u Ukrajini, to verovatno na Junukovića se misli. Tako da je... Ili kako vi imate Crna neku Gora drugu? Njima lupila sankcije? Pa podržala je Evropsku uniju zajedno sa Islandom, Albanijom i Lichtensteinom. To vam je dokaz da kod nas uvek imate većih katolika od pape i većih Turaka. Da, ali ja vam kažem, ja ovdje nisam vidjela, vidim samo za ukrajinske funkcionere, ukrajinske državne fondove. Da li se to odnosi na Krim? Pa, to je bar ja nemam informaciju. Nisam siguran da bi to bilo baš dobro za Crnu Goru da se konfrontiraju sa Moskvom. U ovoj sadašnjoj u fusnotama i tumačenju. Nisam siguran da je ubrojao. Hvala vam na ovom razgovoru. Ja vas molim da ostanete sa nama u studiju dok predstavimo heroja nedelje. Jer večeras, kao i svaki put, to je izbor naše redakcije, ličnost koja se svojim delom uzdigla i svakodnevice koja je svojim podvigom pružila nadu da je Srbija bolja. A koga smo, zašto izabrali, predstavit će vam Nemanja Jakovljević. Ima 77 godina i energiju koju nemaju ni sa 17. Više od pola života je kao volonter Crvenog krsta posvetila drugima. Danica Šmit s mnogima u svom naselju je i više od komšinice. Obilazi starije, nemoćne sugrađane, ali i mlađe kojima je pomoć neophoda. Kupuje im namirnice i lekove, vodi ih kod lekara. Ona je toliko predana svima da je neko pita, da je neko zamoli nešto i ne treba da je moli. To će odmah da učini. Dana je stvarno jedno divno stvorenje što se retko nađe. Među onima koje najčešće poseti je 94-godišnja Javorka, korisnica narodne kuhinje. Trudi se da joj obezbedi ogrev i makar redovnu socijalnu pomoć. Milici Marković, njenom suprugu, nedavno je priredila iznenađenje. Romantični izlazak za dan zaljubljenih. Duško Radović je rekao, ono što nekome damo, već smo mi to ranije dobili od nekog druga. O priznanjima za svoja dela nije mislila. Ipak, mnoga je dobila. Posebno je ponosna na dva. Zlatni znak i povelju za 120 godina Crvenog krsta Srbije. Možda je još veća nagrada to što oni koji imaju više, a žele da podele sa siromašnima, to često čine preko dane. Tu je i da ohrabri toplom rečju. Mnogi su, zbog druženja u Crvenom krstu koje ona organizuje, zaboravili usamljenički život. Dan će samo da je čujem glas. Meni je dovoljno. Pročitali ste onu pesmu, koliko sam joj to posvetila. Pruži mi ruku, ruku mi daj. Pored svega, Dana planinari, ne pije lekove, dnevno obiđe bar dvoje komšija i prepešači i više od 10 kilometara. Ima i dve velike želje. Da se u školama uvede obavezan fond časova volonterskog rada, da bi učenici stekli već od osjećaj prema drugome, a to bi bilo korisno i za njih i za zajednicu. I druga želja, da osobe starije od 90 godina, bez ikakvih primanja, dobiju jednu malu, malu socijalnu penziju da bi imali sigurnost da kupe lek. Svi Heroj nedelje, Danica Šmic. Dobroveče, dobro nam došli. Izvolite, stanite tu da porazgovaram sa vama. Priđite, molim vas tu. Danica je naš heroj nedelje. Zbog čega? Zbog toga što vi imate 77, to možda se kaže, 7 godina. Vi ste preko 30 godina volonter Crvenog krsta. Vi pomažete svim ljudima na Senjaku koji su usamljeni, ne mogu sami da se izbore sa problemima, sa romskom decom. Jeste.
preko 30 godina, jel? Jeste. A zašto vi to radite? Pa to je meni veliko zadovoljstvo. Ja sam srećna, osjećam, to je posebno. Jer volonter biti Crvenog krsta Savski venac je veliko zadovoljstvo i čast. Vi nikakvu materijalnu nadoknadu ne volonter, ne. Naravno, ali prikupljate, ja sam čula, odnosno videli smo da imate svesku u kojoj beležite kada neko da neki prilog, jeste. Potpiše da je dao, onom kome ga prosadite potpiše da je uzeo, je li tačno? Jeste, tačno. I šta još prikupljate, na koji način? Tačno, garderobu. Garderobu, imamo na Senjaku Topčićevsko brdo, imamo 700 članova Crvenog krsta. Jel oni svi plaćaju članarinu? Pa uglavnom. 700 građani... članova, da neko u Srbiji plaća članarinu. Ali ovo je... Kažu da je to vaša zasluga. Pa ja se zahvaljujem mojim građanima. Jer imaju veliko srce, osjećaj se na drugome i ovim putem ih pozdravljam. Je li vi imate utisak da ljudi danas nemaju srce i da su više okrenuti sebi ili to nije istina? Treba više da imaju osjećaj za druge. Dobro. Osjećaj. Naš narod voli da pomogne drugima. Ne bi mogla reći da je... Da je sebičan u tom tako smislu, je li tako? Yes. A ti ljudi, ja sam čula da vi te starije osobe, da im organizujete odlazak u pozorište koje oni ne mogu, da ih vodite na preglede, da pomažete patronažnim sestrama. Jeste. Da usamljenima pravite društvo. Je li važno i usamljenima praviti tako društvo? Tako da ne. Obilazak, nabavka lekova, nabavka ortopedskih pomagala, nabavka hrane kad su ledeni dani i kad je velika vrućina. Onda... A kako vama to nije teško da uradite? Vi u dobroj ste kondiciji. To je zadovoljstvo. Jel to zbog planinarenja ste u dobroj kondiciji pa možete? I navika. Navika, to sve ponesete iz porodice, iz okoline. I to vas usreći u toku dana. Zbog toga što ste vi usrećili mnoge ljude i zbog toga što ste vi primer kako bi trebalo da se ophodimo prema drugim ljudima, RTS, Ivana, vam poklanja knjigu Beograd večiti grad, to je naše izdanje, u znak sećanja na ovaj trenutak kada ste vi izabrani za našeg heroja nedelje. Zapamtite Danicu Šmic i da se ugledamo na njeno delo i na njen rad. Danice, hvala vam što ste nas heroji. Sve najbolje svima, do gledanja za 7 dana. Da, pričajte da...